strane. E, da, da. Hladno se skidamo majice. Nemoj u majice, vrate, hladno, prehladit ćemo se. Skidaj majice. I pasne korona. Tako. Ne, da, da. Što brzo hladnije. Kaj se počeo? Neka bude nerešen, bre! Najbolje, najbolje. Neka bude nerešeno za nas. Može i za njih. Biće na početku, brate. Gemišt, vino, voda. Vino, voda, gemišt, budete. Spricer, vino, gemišt. Vozimo. Kaj vozite? Koga vozite? Koga voziš? Ali auto nam je tamo kod arena. No, pa kaj, ona ne voziš, kaj, ko vozi ti? Ali vraćamo se večera za Srbiju. Pa jebate, pa voziš ti, pa ostali ne voziš. Ja vozim, ostali ne voziš. E, pa ostali ode van. Ostali mogu to. E, pa ti onda nasmeš. Ej, daj, daj dečke magi.